Pa najveći neprijatelj čoveka i anđela jeste gordost. To naše ja. Gde mi mislimo da smo mi sunce celog ovog univerzuma. Apsolutno da je sve podređeno nama i da svi moraju da postoje tu nas radi. Ako tako budemo gledali u ovom životu, mi ćemo biti osakaćeni za zajednicu, za ljubav, za veru, za nadu. Jer svaki put će nas povrediti neko ko nam ne da ono što mi očekujemo. Kada čovjek sebe spusti i shvati da ste vi glavna junakinja vašeg života, onda neću ja više u vama gledati sporednog lika, već ću ja biti sporedan lik u vašem filmu, životnom filmu. I gledat ću da vam pomognem što više mogu, da budem dobar karakter u tom vašem životnom filmu. Mnogo je važno učestvovati u drugim životima, raditi na tome, a to gord čovek ne može. Sebičnost, kaže, imamo tri mudre sestre i tri lude sestre. Strah, sebičnost i očajanje. To su te tri mudre, lude sestre koje vladaju ovim svetom. Ljudi se mnogo boje sada u poslednje vreme, pogotovo. Mnogo su sebični, od toga se rađa zavist, zavidni su na tuđi uspeh. I mnogo depresivni, upadaju u očaj, nema nade nigde i sve to. Te tri lude sestre pobeđujemo upravo sa te tri najveće mudrosti, u stvari hrišćanske vrline, a to su vera, ljubav i nada. Vera pobeđuje strah. Ja sam došao ovde, ja sam čoveka jednog skoro ispovedao i on je rekao, oče, ja ću umreti ubrzo. Ja mu kažem, ako to se ne zna ko će pre umreti, jer ti i ja imamo samo danas. Nemamo sutra, dok ne svane. Mnogi ljudi umiru u ovome trenutku. Ja sam u posljednje vreme mnogo mladih ljudi sahranio. A oni su imali još života. Dakle, živeti svaki dan kao da je posljednji. Unositi veru koja tera strah, ljubav koja tera sebičnost i nadu sebi i drugima da ćemo biti uz Gospoda. To je jedini način da se rogovi ljudski, egocentrični, egoistični, gordi srežu. A svih imamo. I oni niču redovno. I treba ih redovno kratiti.